I zdravo, dragi ljudi, evo mene opet, stižu neke nove zanimljive vesti iz života poznati. Kao što ste već navikli, estrada nikada ne spava, oko njih se stalno nešto dešava, pa hajde da pogledamo o čemu se ovog puta radi. Najbolji teniser sveta Novak Đoković osvojio je 19. Grand Slam titulu i napravio podvig koji će ostati upisan u istoriji belog sporta. Kako je odmah po osvajanju Roland Garrosa sleteo u Beograd, roditelji su mu pripremili slavlje u porodičnom restoranu Novak na Novom Beogradu. Međutim, tu se Nole sa slavljem nije zaustavio. Isplivao je novi snimak ovog puta sa druge proslave velikog uspeha, a na žurki je glavni muzički gost bila Ceca Ražnatović. Najveseliji su očekivano bili Nole i njegova supruga Jelena Đoković, koji su sve vreme đuskali dok je Ceca pevala svoj veliki hit Tačno je. Nole je sve vreme grlio svoju suprugu dok su igrali, a uz Cecu se veselio i Filip Krajinović. Dakle, bili smo vredni svo vreme, radimo na novim pesmama, radimo zapravo na albumu. To je album Prvenac, nekako sam se zasitila singlova. Mislim da je vreme za neku posebnu vrstu sazrevanja u studiju, tako da, eto, zamislila sam 10 novih pesama, pošto mi je to omiljeni broj, i vidjet ćemo da ću uspjeti u tome. A u pregovorima čini se sa jednom hrvatskom pevačicom, odnosno žena najpoznatije hrvatske kumalera. Franka, pre talentovana i predivna Franka iz Hrvatske, koju već godinama pratim i cenim i poštujem njen rad. I tačno se namestilo u pravom trenutku da smo se srele. Pre nekoliko dana smo imali zajednički nastup, tj. Ja sam gostovala na njenom koncertu, a tu nije kraj. Hoće li vidimo za Marko Mazić gostar po albumu? Da li će on nešto raditi? Pa, mora da bude definitivno deo albuma, na ovaj ili onaj način. Volela bih da, s obzirom na to da sam nekako započela ovu muzičku priču sa njim, volela bih da izokružim album sa nekom pesmom. Kad je taj šešir stajao u celofanu, živa nisam ga saznala? Pre svega, čekaj da sklonim perje da te vidim bolje. Ovo je kreacija Dijane Žunić, koju sam još odavno videla i samo sam čekala za pravi trenutak. Jel je prlja? Jer sada delo je kao dne. Nadam se da će ostati beo do kraja večeri. Da li se plaši da na primjer od septembra može opet da se desi neko zatvaranje, opet neki problemi sa koronom, da se to odnosi na tvoj album? Jer su mnogi pevači, poput Tibana Nikolić je snimila ceo album, krenula je korona i nigde nije mogla ni da ga promoviše, ni sa njim da nastupa. Da li razmišljaš uopšte o tome? Da, jeste teška situacija i generalno pesme zaista zažive tek nakon određenog vremena od izlaska, zahvaljujući nastupima, zahvaljujući raznim prosto nekim događajima, prosto drugačije kad se doživi to uživo i tako dalje, kada se doživi na žurkama ili prosto na nekoj specijalnoj prilici, ali gledam nekako da ne budem negativna i da u ovom trenutku kada smo krenuli, čini mi se korak napred, a možda i nazad, kako se to gleda, da razmišljam u tom nekom negativnom smeru. Prosto nadam se da će sve biti sjajno, mi planiramo otprilike na jesen to da izbacimo, ali vidjet ćemo. Da su teža vremena, jesu, ali ne predajemo se i gledamo nekako da ispunimo vreme na što bolji način. Ne pamtim kad sam imala vremena za časove plesa, pevanja, za crossfit, za razne neke aktivnosti koje sam ostavila po strani. Sad sam baš nekako gledala da... Da, to se na potpuno... Da, idem kod Mine Grigorić, devojke koje sam upoznala baš tog karantina i strašno mi je da pogotovo na našim prostorima kada neko čuje da se ide na časove pevanja, to se doživljava kao da ta osoba ne zna da peva, a to je otprilike kao kada bi se iščuđavali zašto fudbaler ide na treninge, prosto da bi neko izdržao cijelu utakmicu, da bi se neko pobešao, mora da ide na treninge. S kojom pesmom padaš u sebe u kafani? Jo, ja sam pogrešna osoba za to pitanje, padam u sebe za potpuno pogrešne pesme, tako da se nadam da ću ovih dana da naiđu na neku R&B žurku gde će pustiti neku novu R&B hip hop pesmu.
svoju uživam. To ja vam učiš. Jeste se prilagođavaš trendovima što se tiče mode? Da li pratiš sve to? Da li se prilagođavaš ili ipak zagražavaš sebe? Volim da ispratim trendove, volim da vidim prosto šta je novo, šta je in, ali nekako uvek balansiram između svog nekog stila i ono što jeste trend i da bih prosto zadržala neki svoj pečat. Mislim da ako se previše prepustiš talasima i raznim trendovima, da može u nekom trenutku to da budete kako mogu. A da li se prilagođavaš trendovima što se tiče muzike? Ima mnogo sad novih zvukova, drugačija je muzika sada. Da li si spremna da probaš nešto novo? Od uvek su postojali na muzičkoj sceni razni talasi i stvari koje jesu u trendu, koje nisu u trendu. I tu isto, važan je balans. Treba ispratiti sve, treba da budeš upućen u vezi sa svim, jer nikad ne znaš koji će žanar izvođač da ti inspiriše na neki potpuno drugačiji nivo, ali mislim da čak i kada ispratiš neki novi talas da se oseti da li si svoj ili nisi, da li si su u svemu tome ili si ipak samo nadogradio svoju priču. Pa kaži mi sad tokom korone i ovog karantina, jer si onako uhvaćala sebe da svakom momentu džuskaš po stanu uz neku muziku? Ma da, pravila sam pošto nisam mogla nigde druge koncerte za sebe, ali sam se i posvetila plesu više nego ikad i čak sam se oprobala u nekim novim stilovima, kao na primjer heels, classes. Dakle, ono što je meni od uvek bilo najteže je da se nađem na štiklama i prosto poželela sam da odvojim vreme i za to i da se oprobam. Da li to znači da ćeš u sledećem novom spotu prikazati neki novi ples? Verovatno. Biće, mislim, baš onako velika razlika između poslednjeg i novog spota, jer je prošlo dosta vremena, ja mislim, više od godinu dana, tako da se nadam da će se vidjeti neka promjena, da će se ispostaviti da sam iskoristila dobro ovo vreme. Kako je stoji Hrvatska? E, obožavam. Pitajte. Jesu. Bolje da me ne pitaju. Stvarno jesu, ali mislim da se njoj isto jako dopada. Kad se opustimo u karnijeku, skuće kad nema nas. Ne znam ja kako je ona ovdje, ja sam ne znam kako je tamo bila. Bila je super. Ovdje ovako bela, čista, ne izgore. E, ovdje sam ja obožna, ovdje je ona fina. Samo smo zamijenile ovdje. Ništa, da napravite neki event, na primjer neku moru i sve nas da pozovete. Da pače. Dogovor. Hvala vam. Sve spremate nešto zajedno, jel? Šta to? Tako pričaju, a mi ćemo vidjeti. Vrijeme će pokazati. A kako je došlo uopšte do saradnje? Znaš što sam razmišljala, kako smo se mi uopšte prvi put? Na Instagramu, da? Na Instagramu. Instagram povezuje sve u da. Koja je koju istimala? Pa ja mislim da sam ja njoj ono nešto napisala. Šta sam vidjela? Mislim da sam vidjela bez sna tvoj spot. I to mi je bilo ono... Kako se ovo dešava na našim prostorima i tako da stvarno. Samo reći hvala za ovo. I kako je ona odgovorila? Pa, mislim, bilo je davno. Se kaže o ovome. Bilo je davno. Ne, Franka je fantastična i volim kada žena nosi u sebi stas i glas i energiju i dostojanstvo i nivo i stvarno imala sam sada prilike da je slušam uživo na koncertu u Vodicama i potpuno sam raspamećena, tako da ja nivo dijelim poštovanja. Dijelim sve što ona kaže, ne mislim da ste, ne stvarno, nema šta reći. Ali najbolje je tako, mislim, inače kao žena ženi ne putem najveći, ali treba se najviše poštovati i podržavati. A kada očekujemo to novo što ste spremili? Ma kažem ti, vrijeme će pokazati. Pitajte Relju iz Basivića. Pitajte Relju kakve poruke je dobivao oko 3 ujutro prošle vikenda, pa moje poštovanje, ajde, tvoj brend prvo, šta ima novo, kako je došlo do toga, šta se dešava sad? Znaš kako, u 2020. godini shvatila sam da je konačno i ljudima postalo važno šta nose kod kuće i želili su da se dobro osjećaju kod kuće. I kada sam shvatila da smo konačno on the same page, nekako sam osjetila da je to pravi moment, da iskočim, da istupim. Konstantno sam imala pritisak da treba da radim više, da treba da budem bolje od juče, da u svom primarnom poslu. I kada sam ovo uradila, ja sam shvatila, ja nisam otišla stepenicu gore, ja sam promijenila stepenice i to mi je nekako mnogo sklonilo
taj pritisak da moram bolje, moram još, moram, jer ti dođeš do momenta kad nema više, nema dalje. Ja sam imam blogove, ali ja ne mogu da snimim bolje nego što sam snimila, jer to je to što ja mogu. I ovo mi je onako baš dalo momenat da se popustim, da budem kreativna i da prosto budem opuštena, a s druge strane da vidim non-stop ljude kako nose moje stvari. Da me predređu na ulici, da ih ja vidim na ulici kako su bebe stvarima, da mi pišu poruke, tako da mislim da mi je to najpametniji model u proteklih 5 godina. A ko je najoduševljeniji i ko najviše voli to da nosi i na kome ti najviše voliš da vidiš? Volim da vidim na mojim prijateljima, mada sve moje prijateljice kažu mi, jel ti nosiš pidžamu? Kaže moja kuma, joj, pa žao mi da je nosim po kući, znaš da mi se ne izdrlja. To samo kad imam neki super sastanak. Volim da vidim na mojim prijateljima, volim da vidim na moje baki, ona to odlično iznese. I volim da vidim na svim ljudima generalno. Ono što sam ja nekako nesvesno uradila jeste da sam nekako prenela svoju energiju na te proizvode. Ljudi kada dobiju i otvore proizvod, imaju neki osjećaj kao da sam ih ja zagrlila i prosto 1000 poruka sam dobila kao ja od nje, kad ovo obučem, osjećam nešto. I to je tako spontano desilo i to mi je nekako najdraža stvar. E, spremaš nešto novo? Da, sprema se jesenja kolekcija. Ne mogu ništa specijalno da ti otkrijem, ali onako testiram sebe koje su mi granice. Želim da zadržim i primarni posao, želim da se naravno i time podjednako bavim, ali te strane želim i da radim ovo što je novo i što me posebno nekako radi, tako da ja se samo nadam da ću naći balans. A vlog, ideš na more negde, pa kao prošle godine, ne pretprošle, kad je to bilo? Nekako smo i Sara i ja tokom proteklih 4-5 godina mnogo porasle. Nekako i mi kada se vidimo, to bude totalno drugačije nego što je ranije bilo kada smo snimale vlogove. Uželimo se jedna drugim, mnogo radimo. I najmanje ima tog ludog zezanja, vrištanja, izlazaka. I ja sam samo jednom momentu shvatila, okej, bitnije nam je da zadržimo prijateljstvo nego da pravimo vlogove. Ja mislim da sam ja ljudima dala sve što sam imala i mislim da je samo došao moment da krenem dalje. Sada, posle toliko godina u ovom poslu, mnogo više cenim svoj odmor, mnogo drugačije gledam na to kao nešto što je dragoceno, dragocenih 5-7 dana da odmoriš, da napuniš baterije. I tako da sam zaista drugi da se ni ne snimam na odmorima, iako iskreno i Sara i ja kada smo onako potištene, gledamo stare vlogove i smijemo se, pa jedna drugoj šaljemo. Tako da je to su nekako najbolja stvar koja se tiče mog posla, jeste što imam niz uspomena koje su sve snimljene i nekako imam retrospektivu konstantno na svaki svoj dan. A sada ćemo da poslušamo malo nove muzike koja je nedavno izašla. Pisateljica i voditeljka Vesna Dedić pre nekoliko meseci na Instagram nalogu objavila je da ćemo njen novi roman koji nosi ime Izgubila sam sebe čitati u junu i tom prilikom naznačila da će numeru koje će... Luna Đugani na svoj Instagram nalog objavila je prvu fotografiju sa svojom ćerkom Mijom. Uz sliku ona je napisala, definicija ljubavi nije bila jasna i potpuna do ovog trenutka. Slušala sam ranije majke kako opisuju ljubav prema svojoj deci, ali ovo jednostavno moraš da doživiš da bi shvatio. Moje biće, moja duša, moje srce koje kuca. Želela sam te toliko da sam poludela čekajući te. Dobili smo te iz velike ljubavi i srećna sam što ličiš na svog tatu, jer kad god te pogledam vidim mini verziju osobe koju toliko voli. Ti si naša snaga i naša pobeda, volim te živote mali, sreća, spokoj, raj, napisala je Luna. Ljudi moji, došli smo do samog kraja današnje emisije. Ja se nadam da ste uživali. Vi nas pratite ponovo već sutra. Sve ovo što ste propustili možete pogledati na našim društvenim mrežama, na portalu red.rs. Tako da ostanite uz Red TV i vidimo se.